Sve smo ovo uradili sami. Želeli smo da pokažemo građanima Novog Sada da ako se dobro organizujemo možemo da skupimo dovoljno podrške, da učestvujemo na izborima i da se borimo protiv bahatosti ove vlasti koja uništava naš grad poslednjih nekoliko godina. Sada pokušavaju sa raznoraznim krpljenjem rupa, pokretanjem sad inspekcijskih službi posle ovog tragedije u Kontrastu da isprave situaciju, ali znači, očigledno je da u ovom gradu nešto ne valja. I mi mislimo da je nijedan od ponuđenih odgovora pravi odgovor za građane Novog Sada.